Pogledajte kako je vreme pred nama. U periodu decembra do februara u Srbiji nas očekuju obilne snežne padavine, najavio meteorolog Ivan Ristić. Možda ima nade i za nas koji volimo sneg. Najava obilnih snežnih padavina u Srbiji tokom predstojeće zime napisao je Ristić na Facebooku. On je objasnio da najnoviji model pokazuje da ćemo u tom zimskom periodu od decembra do februara imati dosta snežnih padavina. Model pokazuje da će biti dosta snega u Srbiji, ali i u našem regionu. Ono što je zanimljivo je što je zapravo i retkost je da u Americi neće biti mnogo snega. Prošle godine ovaj model nije predviđao snežne padavine za Evropu, ali ih je bilo što se tiče Amerike. Sada pokazuje da ćemo mi imati dosta snega, kazao je meteorolog.